Ljudi moji, vidite li vi trenutno ovaj svijet oko nas? Mi smo trenutno, jel tako, u sasvim običnom svijetu u Minecraftu. Međutim, za nekoliko trenutaka, čitav ovaj svijet ćemo da pretvorimo u Nether. Brate moj, halo, bez zezancije, ali prije svega lajkujte ovaj video i dobijte od Impeta 100 eura, jel što tako, majmune? Što je konju jedna mrš od tebe nekad? Što od mene nekad? Pa od mene je zdobijal, ima mjesec dana, buraz moj, sad je red od tebe da se dobije. Uglavnom, lajkujte video, lupte subscribe, upalite zvonce i dole u komentarima pišite hashtag Nether. Zašto hashtag Nether? E pa pojma nemam, uglavnom to napišite, ali prije nego što vam ovo pokažemo idemo na jednu kratku reklamicu. Braćo moja, navukao sam se na jednu prebrutalnu igru pod imenom Match Masters. Na od strane Match Mastersa sam dobio i ovaj brutalan gift box. Unutra se nalaze jako, jako zanimljive stvari koje ću vam pokazati za nekoliko trenutaka. Šta se radi tačno u igri, vjerujem da se pitate. E pa to vam je igrica u dvoje u kojoj sakupljate boje. Znači, brate moje, halo, i cilj je da sakupite što više bodova od vašeg protivnika. A sad je vrijeme da vam pokažem šta se to zanimljivo nalazi u ovom gift boxu. Imamo tu ovaj puc-puc, znači puc-puc za vodu, ali u ovom slučaju na boju. Onda imamo tu Matchmaster šolju, znači pazi ovo, Rocky, dobro, ajmo dalje. Imamo tu i ovu boju, znači ovu boju uzmemo, stavimo u onaj pištolj. Ili pucaš se, burazer. Onda imamo u Matchmasters majicu, znači jako, jako brutalnu majicu, brate moj, znači pazi ovo. I ovdje se nalaze neke bombone, znači unutar ovog, tako da mogu da vam kažem da sam ja oduševljen. Ako želite da se možda borite protiv mene u ovoj igri, brate moj, da osvojite ovaj isti gift box poput mog i da možda budete u mom nekom sljedećem videu, sve što treba da uradite jeste sljedeće. Morate da preuzmete aplikaciju na svoj telefon, link je dole u deskripciji, i morate da ispunite obrazac za prijavu na sam izazov, link i otok također imate dole u deskripciji. Prijavite se i mečamo se. Reklama je, ljudi moji, završena, a sad je vrijeme da vam pokažemo ovu prebrutalnu stvar. Kako je pravimo, na koji način? E pa tako što otvorimo ovaj chest. Otvori, majmune, se otvorio. Otvorio sam, ja. Vratio u hranu, vidio sam. Eto. Aha. Dobro, dobro, hvala. Što ne, majmune, šta ti to? Šta je to? Šta je? Ništa, pomiješao te. Vidi govno ste, halo, ba, nemoj mi ti glupih fora, molim te. E, čekaj da kažem. Daj, ljudima u koliko sati streamuješ. Pa jabolan, live stream ide u 4 sata, link je, jel u 4 ide? Pa ja šta je nego u 4, u 4 sata. Pa ja, u 4 sata, link je dole u deskripciji, znači vidimo se svi na trovu. E sad, pravimo, znači, Nether svijet tako što napravimo samo portal u Minecraftu. Znači, halo, prvo moramo napraviti Nether portal, jes spreman ti za to? Ja, jesam. Eh, evo ti, ako je spreman... Ja da pre... Ma ja ba, ja ba, ma ja desu... Ja, ko će drugi, pa nisam na tebe džaba dobio ovdje. Gledaj, sedi malo, šta ja znam, rad nešto. Polako, slušaj, Imbe, nemoj da šta zajebo, zadavit ću te kozice. Neću, ništa se ne bi... Halo, ako zajebeš, jedan... Nisam ja ti, eto ga. Bravo, majmune jedan, ljudi moji, halo. Evo ti, aktiviraj ga, hajde. A? Ma evo, aktiviraj ga. Polako, bola, ne... A gdje ti žuriš, da mi reci? Polako, ajde, jel možeš? Slušaj, čekaj, ljudi moji, na 3-4 sad idemo. Znači, ja kad zapalim ovaj portal, vi obavezno lajkujte video, ukoliko niste, ukoliko jeste, ne veze, razumiješ, hvala vam svima. Ajmo sad, 3-4, sad! Bježi, majmine jedan. Šta je ovo, Bježi, budaletino jedna. Šta je ovo, budaletino jedna? Pa, halo, ja sam rekao da pravimo Nether svijet u Minecraftu. Pa jesi, ali ja nisam to očekivo da će biti baš ovako. Čuj, nisi očekivo, pa šta si očekivo, budaletno jedna, pogledaj ovo, burazdor, dođe ovamo. Dođe ovamo, Mimpe. Stani, polako, žene, polako. Jel, kako se mi približavamo ovako u ovom svijetu, ono se pretvara u Nether. Pa ja, budaletno jedna. Pa vi vidiš ti, valjda. Pa šta će braća sad da jedu, ha? Šta će da pasu? Šta da pasu? Ne da da pasu, jel? Pa halo, majmune, jedan bolan, pa ti si uvijek bio snalažljiv, snađeš ti sa šta si kiraš? Uglavnom, impadine, brate moj, kao što si malo prije rekao, kako se mi pomjeramo, tako vidiš i sam da se pravi Nether svijet. Aj, druže, jel moguće ovo? E sad, pazi ovo. Pa ja, Roki, pazi ovo, impadine, mi ćemo da imamo danas jedan zadatak, burazere. Kakav zadatak? A, pa da napravimo kuću u Netheru, ali u običnom svijetu, brate moj, razumiješ? Šta je ovo? Šone? A?
Pa ne moramo, to ci inače teže ovaj taj blok ruši. Ja, znaš, ja pa nešto dva put sam ga srušio, pa zbog toga. Ajde, šta ja stiže teže da kažeš? Pa ima tamo selo, ja mislim, eno vidio sam kuću. Šta misliš jednostavno da se približimo i da vidimo kako će izgledat, a? O, pa može, ali ja ne vidim seli. A, eno, eno! E, o, šove, vidi Impre. Kon se pretvorio u nedar konja. Gdje? Gledaj ga kakav je. Pa što, valjda i bio ovakav majmuneda. A onda men se čini kude nešto drugače. Ma ljudi moj, ovaj nije normalan. Pa valjda znaš kako izgledaš majmune ide. I alu, ti s njom previše nešto teleportuješ. Izgleda je to do ovog, opa. A malo i ti meni izgleda kako se ja ovo mijenja svijet. Moguće pa da ja, je zbog pa ja, to. Pa ja. to i jao Impi ima problem. Kako ćemo mi preko sad vode? Preći, nije preko vode nego preko lave konjine. Pa ja jedan. Dobro, mislim preko lavi, a i vode je burazeru moj. Šta da radim? Čekaj Impi, ja da napravim crafting table i jao Impi pa džaban. Idi iskopaj jedan blok, u stvari ja ću, nema tebe hljeba. Ja ću ostan tu, znači ljudi moji idimo. Aha, pa evo me tu sam od to da iskopam još jedan blok, znači drveta. Da napravimo pikex drveni, jel možemo netherrack rušiti sa drvenim pikexom? Ne znam. Ja, slušaj majmune, halo bala! Šta je? Impe, ja tri puta rušim jedan te isti blok. A to ti je zato što se vjerojatno ponovo stvara svijet, znaš, pa ne da možda. Aha. Impe, bolam, pa gdje si majmune, evo je li došao ovdje iskopo drva? Kopam drva, konjino, evo imam 4 komada, jel treba? Ne treba, ja želim sebi sad da napravim pikex. Ljudi, moj server ne da laguje, znači pogledajte ovo, trebam 5 minuta da napravim ovaj kramp, ali nema veze, e, ajde vidimo. Pa Impe. Može li? Pa može buraz moj, ali sam što kopam po dva put blokove. A pa ja isto, ali hajde mora, vjerojatno zato što se svijet znaš stvara ponovo. Ne znam pa ja šta je da. Buraz moj, ja bi rekao da ovo malo laguje server, malo više čud, da dobro laguje. Čud, dobro je, nije ni bitno, evo imam dosta nether rekaš one pa mi možemo, ha? Šta misliš? Ja pa možemo burazov, dođi ovamo. Imam 6 komada, šud, dođi ovamo. Pas da ne upadneš, samo molim te, pas da ne upadneš. Ma ne skiraj se budaletno, ona jedna, ja ljudi moji pogledajte vi ovo, au Impe. Evo selenice ta stvarno, znači čitavo selo. Impe! Šta je? Da li će se selenice čitavo da pretvori u netherrack? U netherrack. Stani. A? Ako se pretvori, kako će onda kuće da izgledaju? To mene zanima. Pa ne znam, pa to i mene zanima. Majmune, ajmo malo ovako naprijed. Samo polako. Ej, kakva će vrata da budu? Ajde da vidimo. Ajde da vidimo. Trenutak istine, ljudi. A možda se neće ništa promijeniti, možda će ostati. A možda ja, možda i to. Ajde da vidimo. Op. Da vidimo. Oj. Oj, šo ne? Impe, meni je 10 puta brutalnije selo ovako. Oj, kuće je dobra. Vidi kuće, bolan, olu, onaj, kak zove ono? Kuzi, ja. To, vidi kreveta im padine. Oj, gledaj, selence ta, brate moj. A, u burazeru moj, pa ovo je prebrutalno, ljudi, ja ne mogu da vjerujem. Oj, kako dobro izgleda. Ja ne mogu, ma ovo je odlično, ma ovo je fantastično, braćo i sestre. E sad, Impe, brate moj. Rec. Šta ćemo mi da radimo, burazeru? Pa, šta god ti hoćeš. Šta god ja hoću, pa ja ne znam šta hoću, to je problem, brate moj, to je problem, legend. Evo ti cvijet, šone, halo. Bježi, bo pederčino jedna, bježi od mene. E, impadine, burazeru, sad je vrijeme da mi napravimo svoje selo. Znači, svoje selo? Svoje selo, nikako drugačije majmune, ona jedan, pazi, Impe, ovaj te napada, šta radiš to? A, gde ga ubiš, one, gde mu rad da me ne dira, molim taj. Čim ću ga ubu da leto, dođ va. Ima, bješ zapalio to, sam ga, to bješ. To legende, vidiš kak se uplaši odmah, aj, ubit će me. Pusti ga men. Ajde, opa, sam se mi ostalo šalim. Bježi, bolo, hoćeš da poginiješ konju na jedan. Ljudi, čekaj, moram napraviti mač, moram mač da napravim. Samo polako, Impe, ja ne znam koliko men treba vremena. Oj, i mene udari govna jedna, oj. Ubit ćete, pa ajmo napraviti šone mačeve pa da ga reoroknemo. Ajde, burazeru moj, može, ja sam za, da vidimo sad da li je se, evo, Impe. Aj. Pa sad ništa ne laguje, ovo je do servera bilo, izgleda prejako, ovaj data pack. Mogu, šut bitno je da sad ne laguje. Oj. To, aj polako, aj polako. Samo da me ne udari šone, jer ako me udari, mrtav sam. Čekaj, bježi, padne, čekaj, pa drži se budaleto, drži se, čekaj. Moram da jedem, da mi se health povrati. Jesi napravio mač? Jesam. E, sad ću ja, dođi. Oooo, roki me šone. E, pa što nisi bježao budaletno? Aj, šuti. Oj, ubit će on i mene. Ej, ubi me. Joj, ubi me, ali sva sreća pa sam uzeo onaj krevet, ponovo sam se odmah blizu tu, će li me sad udarat govno. Impe, ja s njem moram osvijet. Ja njeg moram. Moram ja, uzeo sam ja svoj mač. Evo, daj mač. Eto ti tvoj mač, eto ti, nemoj me nervijat. Daj mi mač, tu su moje stvari, dođi vamo. Jer spreman. Samo ga sad rok, sad ga šone ili nikad. O, to legend. Ubit će on mene, opet jebote on. Neće, evo ja ću ga roknut sleđa, on tebe ganja, ja njega, gledaj evo, hopala, idemo. Dođi majmune. Rokni ga Impe, još malo, još jedan hit, bam.
Oj, bam, zamal imen da bude, bam. Što ne, ne funkcioniše, znaš koliko jak čovjek. Polako, klik, poklik, evo ga. Bravo, bravo. To je to legenda. Koliko imaš? Imam 5 komada. Super, gdje nam napravi nešto? Pa što će nam bila napravi, mogu nam pomoć napravi, što će nam više mačiva, slušaj me. Jel napravio svoju kuću, Šone? Kako kuću? Evo vidi. Pa, ja budala jel? Čak imam i čast unutra. Pa dođe ovamo. Znaš što sam skonto, što bi mi pravili svoje selo kad mi već imamo selo? Pa ja, i to neder selo u normalnom svijetu, vidiš ti. Pa to ti priča međedno jedna, e sad dođe ovamo. Došao. Da uđemo u gledaj kuće, ja. Burazor moj našta liči, mogli mi nju da customizujemo zapravo. Evo ja ću ovu, slušaj, ja ću ovu da customizujem, evo ovdje je bio prozor, ovdje je bio prozor. Dobro. Oj, stani. Šta je bilo? Šta je bilo? Šta je ovdje bio prozor, i ovdje je bio prozor, čekaj, to je to, legenda. To je to. E sad, imamo li stakla, nemamo stakla. Stakla nemamo, ali možda možemo da pronađemo nekako, a? Ne moramo pronaći, možemo to customizat da to bude lijepo, čekaj, sad ću uzeti šone drveta. Pa znam, kontam, od fensova da napravim. Tako je, ovih crveni fensova, ili ćemo zeleni, ha? Pa možemo, koji god ti hoćeš, Burazor. Ljudi moji, obavezno dole u komentarima na kraju ovog videa, ocijenite ovo što mi sad pravimo i radimo, znači nadamo se da će da valja, brat moj. A šta će da valja, bit će brutalno konjino jedna. Impe, ja sam iskopu nešto, a nisam dobio ništa, znači vjerovatno je bio neki kamen, ne znam ni ja šta, iskopu sam ruku. Znači, pazavu. Čekaj, vidi, ima ovo što ne znamo će li se svidjeti ovako, ha? Čekaj, nije baš ovako. Ej, konj mi jedan smotani konjasti, pa kako to tak, ne ide to tak, gledaj sad ovu, evo, sad ću ti ja pokazat. Eto, vidi, ovo je brutalno što ne. Evo ga i padne. A jes, dobro, druže, kako mi se sviđa. Bješ, taman imam za još ova dva prozora, opala. Dobar. Ekstra, ej, još vrata, Šone, vrata. Imamo vrata, evo vidiš. Ma ne valjaju taba, makni to. Pa koja hoćeš? Evo, sad ću vidjeti. Jel imaš, čekaj da vidimo šta će. Eto. A, ma to je to, pa sad je već nešto, čekaj sad, moramo još ovo da sredimo, Impe, ovom se ne sviđa. Evo, nemaj, ovom se ne sviđa, šta ćemo tu postaviti? Ovom se ne sviđa, čekaj ba, Impe, evi ovdje prozor fali. Pa postavi, ha? Pa postavi, nemam ja više ti blokova, čekaj ovako. Nemam ni ja. Ovo ćemo isto da sredimo, ljudi moj, ova kuća je par excellence, Impe, halo, imaš ti možda slučajno još jedna vrata? Ne. Pa sad ćemo to, morat ćemo to napraviti, nemoj mi ne, znači nemoj meni ne, kad to moramo da završi. E, imam dvoja konju jedan, dvoja još imam, evo ti. Dvoja, e pa to je to, međete jedan, da vidimo, aha, dobro. Dobro, idemo tu, to je to, Impe. Sad imamo dva ulaza, Impe. Dva ulaza. Dva ulaza, jedan za tebe, jedan za mene. O, kako se mogu stepence napraviti, mogu od ovog drveta, ajde sad ću arati. Mogu, može stijerska onaj da se napraviti. Ja, čekaj da probamo možda i od kamena ovog, ajmo probati od ovog kamena, šta je ovo već, ovo kamen. E, upravo si može i od ovog kamena. Bazalt ovaj. Ne može onda od ovog, ja mislim. Što ne možeš, ja mislim da može, a možda i ne može. Ajde probaj. Sad ćemo probati, imam 7 komada, idemo ovako, ne može, a to može od ovog, čekaj, gdje mi je od... A joj, ja pomislio ovo ti, aha, tu si. Muš konjino jedna, muš konjino jedna. Konj do konja inače, aha, dobro, sam polako. Ovo Impen, pa mi smo rasformirali jednu kuću da bi napravili ovaj drugu. Ja, ali smo napravili zato brutalno drugu kuću. Pa jest, realno je dosta ljepša nego ovi sve ostali. Šta je, jes napravili? Čekaj, budaletno, ajde sad. Stani, moram da srušim ovo, znači postavimo ovdje. Dobro, i dođi ovamo, s ove strane. S ove strane, majmune, halu. Stani, pa vidi. E, gledaj kako sam napravio, dobro, vidi. Života mi prelijepa kuća. Ovako nešto ja mogu vanil da napravim, Burazor. Java, druže, ne da radite kuću vanil. Kako je dobra kuća! No, prebrutalna kuća, međedno ona jedna. Uglavnom, ljudi, moji, kuća je gotova, znači 100% je gotova. Ne zaboravite dole u komentarima da je ocijenite, opet kažem, kao i malo prije, od 1 do 10. Šta me gledaš ti? Šta me gledaš? Majmune, ona jedna, ne, te sad kobran. Mi smo ovdje sada stanimo. Vi, ukoliko ste uživali, ostavite taj like, ostavite subscribe, posjetite brate Impeta i to je to. Veliki pozdrav, Šanta, vidimo se. Čujemo uskoro. Boj.